Pravo da ti kažem, ujela me zmija. Ako te baš interesuje, ujela me. Gde je tu ujela zmija? Daleko od Pasoka. Ma, zašto tu ujela? Ni zašto. Reci, joj nisam rekao. Ma, še, razumiješ, gde te ujela, gde? Daleko od potoka si glup, kod potoka sam bio, ujela me zmija. Zašto tu ujela zmija? Ni zašto, nisam je ni poznao, ni se reću, nisam rekao.